danas idemo da ronimo sa ajkulama. Kako se dolazi do raja? Most duge. Most duginih boja do raja. Jeste li društvo spremni za to? Ne znam baš. Evo trenutno prikupljamo svoju opremu kako bismo se pripremili za ronjenje s ajkulama. Imamo ovu opremu ovdje, imamo ovo što drži rezervoare, naše mokro delo koje će nas držati toplim. Proverite vašu opremu zbog vaše sigurnosti. Naduvaj, izduvaj. Upravo smo završili provere kako bismo imali naše sigurno i bezbedno ronjenje. I sve radi. Ljudi, ovo je Pi, ona će da roni sa nama da nam pokaže ajkule. Da, društvo, danas ćemo roniti sa ajkulama. Radit ćemo to iz 2 puta. Prvi zaron će biti prepoznavanje teritorije, a od drugog ćemo hraniti ajkule. U redu, ali ih nemojte dodirivati, jasno? U redu. Možete li to uraditi? Da. Možda ćete biti iskušani da ih pipnete, ali ne smijete to raditi. Sve ajkule će biti oko vas i udarat će vas, ne možete im ništa uzvratiti, samo morate se smeškati i da ostanete da jeste. Jesu li turisti nekad bili ujedeni od strane ajkula? Zapravo, radimo ovo već 25 godine i nikad to nisam vidjela. Oni su lešinari koji jedu samo ranjenu ili mrtvu ribu. Vidjet ćeš, bit će puno riba u jami i zapitat ćeš se šta će toliko riba, ali zapravo njima trebaju takve zato što oni voli da jedu mrtve ili ranjene ribe. Koliko ćemo ajkula mi vidjeti? Pa zapravo ovdje živi velika porodica, imamo oko 30 do 40 ajkula. A da li ih možda vi razlikujete? Da, zapravo, možete prepoznati jer imamo jednu, vidjet ćete, zovemo je Joker, izvinjavam se, vilica je slomljena, izgleda kao da se smeje, imamo još jednu s ožiljkom ovdje, zovemo je Lucy. Prije 3 godine isekao sam je konopac sa njenog vrata, pošto je bio stego vrat. Tako da kad god dođem kod bazena, dođe da me pozdravi, dakle imamo nekoliko njih koji možemo da prepoznamo. Jesu deca nekad ronila sa vama? Da, imamo mnogo mladih rodnioca na otvorenom vodom. Hvala ti Pi, veoma smo uzbuđeni. Sjajno i ja, hajdemo. Jeste li svi spremni? Da! Okej, ajdemo onda. Vidim ajkulu, ovo je ludo, pogledaj ovo, baš tu. Ajkule znaju da plivaju u krug i tako naprave veliku struju koja može gotovo da vas obori. Vi samo pokušajte ovo, tako rukama pružajte, gore, dole. Ajkule toga se boje, ali morate da pazite i na njihove ruke da ih ne biste dodirnuli, jer ne želimo da iko bude ugrižen od vas. Jeste li naduvali vaše vazdušne boce? Okej, onda ste spremni. Gledaš dobro je što ne? Ajde, idemo. Ovo je strava. Koliko ajkula možete vidjeti? Baš puno. Puno? Dajte nam broj. Hej, ovo je naš prvi put da gledamo ovaj video zapis o ajkulama i zaista smo uzbuđeni. Biće strava, a i zaista želimo da ga vi pogledate sa nama. Hajde to da uradimo. Upao sam dole i gledao sam ajkule. Na početku sam pomislio, Prvi zaron, pronađite potonuli brod. Hajde da vidimo da li će ga neko pronaći. Kako je lepo i strava. Bilo je tako cool vidjeti sve te ajkule. Baš kad smo došli dole, tako je bilo neverovatno. Mislim, ja sam bio tamo, ali dalje je neverovatno. I biti pod vodom kada ljudi rone, to se osjeća tako cool. Wow, karipska ajkula. Tako je prelepa. Izgleda tako strašno kada gledam ovo. Medicinska ajkula. Raža! To je potonuli brod. Sam taj u plavoj majici, da znate. Wow, to je ona Joker ajkula o kojoj je pričala. Evo ga potonuli brod. Wow, pogledajte sad taj koral koji raste na strani broda. Da, tako je Peyton. Mnoge biljke i životinje prave svoje domove na potonulim brodovima. Wow, izgleda kao da ima topove na sebi. Znam se koliko je star taj brod. Da. Ko me zanima zašto je potonuo.
Ja, izgubio sam se. Na početku sam imao problema da izjednačim pritisak u svojim ušima, da bih se uopšte mogao spustiti dole. Imali smo dovoljno vremena da te podignemo kako bismo potražili izgubljeni brod. Bili smo samo ja i moj otac, bili smo okruženi ajkulama. Bilo mi je baš čudno gde ste bili sve to vreme. Rak! To je veliki rak nosilac. Evo nas ponovo zajedno. Da, to je bilo tako neverovatno. Nisam znao da ta ajkula bila odmah pored mene. To je super cool. Bili smo tako blizu ajkulama. Jastok! To je stvarno cool. Riba lav? Nažalost, Paxton i Peyton nisu mogli da rone sa nama jer morate imati makar 10 godina. Jeste, ali mi smo makar ronili iznad ajkula. Da, to je bilo stvarno sjajno. O, ajkule se vraćaju. Wow, ovaj zaron je bio neverovatan. Obožavao sam ga, sve te ajkule koje plivaju tako. Wow, toliko puno ajkula. U meni je ovo izgledalo jako strašno. Sve te ajkule koje ti se tresu tako po licu, ali bilo je pomalo i smešno. Bilo tako cool, kao da neki tornado od ajkula. Wow, pa ovo je strava. Ima tako puno ajkula. One su tako prolazile i udarale su nas čak i u glavu. Bilo je tako ludo. Ja sam puno puta i pao čak. Da, to je ono što je pričala što stvaraju struju. Što ne? Zašto ti i mama stojite tako kao statue? A mislio sam da je to jedna slika, pa sam mislio kao ono, poziraj. Kada smo bili tamo dole, video sam ajkule ispred nas, ali u videtu možete vidjeti i ajkule oko nas skroz. A, to je baš cool. A ja to nisam ni video. A tačno ispred nas. Da, ovo sam video, to se sećam. Mogao si tačno da je pipneš. Eno ih u hranilici. Medicinska ajkula u hranilici. Pokušava da je izvuče, ali ne želi da ga ujede, tako da... Jaj, kako je to cool. Kao da je to bila jedina medicinska ajkula, tako da je ta jedina ajkula dobijala svu tu hranu. Nikada u životu ih toliko nisam video. Ima tako puno ajkula. Stvarno, ovo je bilo jedno neverovatno iskustvo, drugari. Momak ju je izvukao iz tog mesta. Ima još jedna riba na leđima. Spava na leđima ajkule. Ta ajkula je upravo preletela iznad mene. Jaj, pogledajte ljudi koliko je tu ajkula. Vidi, evo ih ovdje tačno iznad nas. Ovdje malo poziramo. Ćao ljudi. Dotakao si je. Pipnuo si je bukvalno. Vidi, stvarno pipaš je. Wow. Ne, nema šanse. Evo ovdje. Ja, prošao mi iznad glave. To je bilo smiješno. Ju, koliko ajkula. Sve je okej, ljudi. Lajkujte. O, k. Evo ga opet tornado od ajkula. O ne, beže. Ovdje tragamo za ajkulinim zubom. Nakon toga tražili smo i zube ajkula. Nadao sam se da ću pronaći neki, a svuda sam pogledao. Učinilo mi se kao da sam video neke zube ajkula ovdje na kameri. To je bilo strava. Strava, Osjećam se kao dete. Ja sam ninja dete. Oni su ninja deca. Nisam više dete, ali znate šta? Radeći ovo, učinilo mi je da se osjećam ponovo kao dete. Bilo je strava. Da! Strava.
To je bilo mnogo više cool nego što sam ikada mogao da zamislim. Olupina je bila sjajna. Sve te ajkule bile su tako sjajne. Voda je prelepa, topla i neverovatno tirkizna. Ne možete ni zamisliti. Ovo je zaista raj. Na rajskom ostrvu. Hvala ti, Stuart Cove! To je bilo neverovatno! Ćao! Vidimo se! Vidimo se! Hvala što ste došli i igrali se Ninja Kids TV, vi ste sjajni. Dođite ponovo u Stuart Cove kad god želite. Obećavam, neću ugristi.